Dobar dan, dragi gledalci. Evo mene opet u novom videu. Prošli put smo govorili o fizičkom zdravlju. Danas ćemo da govorimo o mentalnom zdravlju. O psihičkom zdravlju, naravno. Kao što rekao, ljudski organizam je jedan složeni, fino podešeni sistem. I on ima fizički deo i ima mentalni deo. To vam je kao dve strane iste medalje, kao novčić. Ima pismo i glava, znači jedna strana, druga strana. Psiha i fizički deo, odnosno telo, su neraskidivo povezani i da bi funkcionisali ispravno moraju i jedno i drugo da budu kako treba, da budu naštimovani. Ako telo pati, znači ako fizičko zdravlje, ako je ugroženo, nećemo se ni psihički dobro osjećati. To je logično. Međutim, ako postoji neka izrazito isključivo psihička nelagodnost ili bolest, i telo će da trpi. To su takozvane psihosomatske bolesti, psihofizičke bolesti. Jedna tipična takva bolest gde se psihički problemi manifestuju kroz telo je recimo čir na želucu. Mnogi čiraši jednostavno su takve psihičke konstitucije da su veoma osetljivi, prijemčivi su na okruženje, jednostavno ne mogu da se izbore sa nekim problemima psihičkim, nerviraju se mnogo i to bi mogli da kažemo, normalan čovek će naći neki ventil i odušak za svoju frustraciju i nervozu. Možda će biti agresivan prema okolini, međutim, introvertni ljudi, osetljivi ljudi, oni su agresivni prema unutra, prema sebi i zbog toga poboljevaju, jednostavno nemaju ventil, nemaju odušak, ta negativna energija im se kupi unutar njih i ona mora negde da izbije. Ako nema protoka energije, jer psiha i telo su povezani sa energijom, energija ide i kroz psihu i kroz telo. I to vam je kao reka. A reka mora da ima svoj tok. Dolazi i odlazi voda, tako. Ako postoji negde blokada, branu ako napravite, šta će biti? Reka će se razliti iz svog toka i napravit će neku jezero. Znači isto tako i energija u čoveku neće ići svojim normalnim tokom, nego će se negde nagomilati i napravit će disbalans koji ne valja. Ne valja na jednoj strani klackalice da je nešto mnogo teže, a na drugoj mnogo lakše. Znači nema balansa, a treba da bude balans. Mnogi ljudi su skloni da zanemaruju, da guraju pod tepih te probleme u vezi psihe. Iz više razloga. Ili ne znaju mnogo o tome, ili slute da ima tu nešto, ali ih jednostavno možda ili sramota da priznaju sami sebi ili drugima, ili iz ko zna kojih razloga jednostavno neće time da se bakću. Ima ljudi koji su izraziti materijalisti. U filozofskom smislu postoji znači materijalizam i idealizam. Materijalizam veliča materijalno kao osnov svega, a idealizam veliča ideju kao osnov svega. I ovi materijalisti jednostavno smatraju šta je psiha. Ja psihu ne vidim, ja psihu ne mogu da dodirnem, oni priznaju samo ono što mogu da vide, što mogu da dodirnu, to jest materijalno, a ovo ostalo za njih ne postoji. To su u filozofiji zvao čak i vulgarni materializam, to su materijalisti koji su išli u ekstreme.
verovatno je istina negde na sredini. Kako bi mi mogli definisati psihu? Šta je psiha? Ako uzmemo da je mozak nije psiha, mozak je samo organ, ajde uslovno da kažemo organ uz pomoć koga psiha funkcioniše i uz pomoć koga imamo misli. Jer psiha je skup naših misli. Imamo tu više kategorija u našem jeziku. Mozak, psiha, svest, podsvest, duša, duh, i tako dalje. Oni jesu slični na neki način, ali nisu isti. Svaka kategorija nosi jedno svoje posebno značenje. Uzmimo za primjer kompjuter. Kompjuter ima svoj pojavni fizički oblik, to se zove hardware, nešto što može da se dodirne i da se opipa. To su žice, to je ta plastika i tako dalje. I to omogućava, to je baza u koju stavljamo softver, odnosno programe, koji onda generišu određenu, da kažemo pod znacima navoda, intelektualnu aktivnost kompjutera. I onda dobijemo neke informacije, dobijemo sliku na ekranu i tako dalje. Isto je tako i kod čoveka. Hardware je telo, a softver je znači produkt mozga, jer mozak je fizički deo tela. Znači mozak je opipljivi fizički deo tela koji se sastoji od mnoštva neurona, sinaptičkih veza i tako dalje, da sad ne ulazimo duboko u tu tematiku. I neko bi rekao, pa to su neke hemikalije koje proizvode pod nekim naponom, proizvode neku struju u mozgu i kad ta struja prolazi kao kod kompjutera, to su naše misli. To u principu i jeste tako, ako bi to onako ogolili. Međutim, nije to sve tako komplikovano, to je onaj naučnički prilaz tome, prirodnjački, naučnički prilaz tome, međutim, postoji i, da kažemo, filozofski, odnosno dubinsko-psihološki prilaz toj tematici. To je više u domenu špekulacije, to je špekulativni prilaz, to znači da nije na naučnim metodama do sad ispitano i potvrđeno u nekim eksperimentima. To su samo, neka nagađanja, logička nagađanja kako bi moglo biti ili da li jeste tako ili nije tako. Znači, nije empirijski potvrđeno. No, ono što znamo iz empirije, odnosno iz prakse, da psihički problemi postoje. To je evidentno. Kako prepoznati? Postoje dve grupe psihičkih bolesti, odnosno psihičkih problema. Grubo bi ih mogli svrstati u psihoze i neuroze. Psihoze su nešto što je nasledno i što je više vezano za fizički faktor, za neke anomalije u mozgu, za neke anomalije u supstancama koje protiču kroz mozak i izazivaju te loše misli. To bi bio taj materijalistički pristup mislima. Psihoze su uglavnom genetski uzrokovane i teško da mogu da se leče psihoterapijom, razgovorima, promenom načina života. To su dosta teške bolesti i uglavnom se leče lekovima i dugo se leče. Znači, uopšte nisu jednostavne bolesti. To shvatite kao da je to, uslovno rečeno, fizička bolest. Mora da se leči lekovima. Druga strana, i to se morate se obratiti stručnjacima, isključivo psihijatrima, uglavnom psihijatrima, oni se bave psihozama, dok psiholozi, sociolozi i možda još neki psihoterapeuti, oni mogu da pomognu razgovorom u vezi neuroza. A neuroze su psihički poremećaji uzrokovani stečenim nekim faktorom, znači uslovima života.
Neko je rođen normalan, međutim imao je teške uslove života, dešavali su mu se jako loše stvari, isfrustriran je zbog toga što nije mogao da živi kako hoće, nije mu bilo lepo, nakupilo mu se nezadovoljstvo i to je bio okidač za određene neuroze. Pazite, psihičkih bolesti ima jako puno, čitav dijapazon, ali ovo je grubo rečeno. Kako uopšte nastaju neuroze? Nastaju tako što zbog nezadovoljstva neostvarenim ciljevima, uglavnom, neostvarenim ciljevima u životu, uspehu na društvenoj lestvici, neostvarenim nekim emotivnim željama, neostvarenim finansijskim željama, čovek više želi nego što može da ostvari, jednostavno to nezadovoljstvo tinja, a on ne može da se pomiri s tim, ne može racionalno da obradi to nezadovoljstvo i jednostavno da bi telo ostalo čitavo, jednostavno psiha pomeri način razmišljanja tog čoveka malo u stranu i što kaže naš narod, on nije u vinkli. Znači, način razmišljanja mu se pomeri u stranu da bi se zaštitilo telo, jer ne može telo da izdrži taj pritisak stalnog nezadovoljstva. I onda jednostavno čovjek počne drugačije da razmišlja i čini se drugim ljudima kao da je malo poremećen, a to je u stvari mehanizam odbrane tela da bi se zaštitilo. Dok čovjek mentalno ne ojača, ne obradi racionalno taj problem koji je imao i ili se pomiri s njim da ne može da bude bolje i pomiri se s tim, jednostavno to je tako i gotovo, ili ojača toliko da može da reši taj problem, da reši u svoju korist i da ga prevaziđe. U tom smislu se i psihoterapija usmerava, jednostavno prvo se nalazi uzrok problema. Obično su uzroci problema u detinjstvu. Onda smo najranjiviji, najprijemčiviji za razne stvari i mnoge, čak i sitne stvari nam se čine onda jako, jako krupnim. I to se sve ugrađuje u naš mozak. Ako dođemo do nivoa da ne možemo da podnesemo to, mozak, odnosno telo, automatski potiskuje to nezadovoljstvo i taj događaj koji je izazvao to nezadovoljstvo, potiskuje ga u podsvest, transformiše ga nekako. I mi ga jednostavno nismo više svesni, ali za uzvrat nastaju neki neurotički simptomi. Recimo imamo neke prisilne radnje, nesigurni smo u sebe, moramo nešto da radimo, nešto što je neobično. Recimo ako smo nesigurni, proveravate vrata, recimo, sigurno vam se desilo da niste sigurni da li ste zaključili vrata, pa proveravate 5-6 puta, pa da li vam je ringla isključena, pa se vratite možda iz grada da proverite ili vam ringla isključena ili nije. To su već neuroze koje su uzrokovane nečim. To su simptomi, znači, ali pravi uzrok je negdje duboko u podsvesti. Kad se ode kod psihoterapeuta, on vas određenim metodom navede da se opustite, da ispliva taj uzrok koji mogu da nastane čak i u detinjstvu i da ga vi prepoznate i da kažete, da definišete, aha, to je taj uzrok koji me čini nervoznim, koji čini da imam neurozu. Kad ste definisali uzrok, onda kao odrasla osoba, pretpostavimo da ste ga stekli u detinjstvu, sad ste odrasla osoba, obrazovana odrasla osoba, onda shvatite da je taj uzrok bilo nešto marginalno, nešto banalno i u dosta slučajeva jednostavno kad shvatite da je to uzrok vaše neuroze, jednostavno ga prevaziđete, jer ste sad dovoljno odrasli i imate dovoljno mentalnih kapaciteta da to prevaziđete.
I to bi bio najjednostavniji metod psihoterapije. Međutim, to nije tako jednostavno, nekad se godinama traži uzrok simptoma, koji su stvarni uzroci, može čak i kroz tumačenje snova, jer u snovima dolazi, iz podsvesti dolaze stvari koje vam telo i mozak šalje kao neke signale u transformisanom obliku. Ako uporno sanjate nešto, to ne mora da znači baš to što sanjate, možda bude nešto drugo. I samo stručnjak koji se dobro razume u to, on može da vam rastumači o čemu se tu radi. Ja ne govorim sad o babskim tumačenjima snova i nadrilekarstvu, nego o stvarno dokazanim naučnim metodama. Znači, postoje razne psihoterapije i one mogu da pomognu, ali je to uglavnom dug proces. To uopšte nije lako. Kako vi sebi možete da pomognete? Postoji i takozvani behavioristički metod koji ima drugi pristup neurozama. On kaže, nije bitan uzrok, bitno je da saniramo posledice. Posledica, simptom je to i to, da se ti loše osjećaš. Mi ćemo to da saniramo, mi ćemo da te ojačamo i jednostavno reći ćeš, baš me briga šta je uzrok ovom mom stanju, ja više ne želim da budem rob te neuroze i ne želim da budem u tom stanju. I jednostavno nekim vežbanjem, nekom samodisciplinom, radom na sebi, vi prevaziđete to stanje i nije vas ni briga šta je bio uzrok tog stanja. Bitno je da ste vi izlečeni. To je jedan od metoda kako može neuroza da se izleči. Psihičke bolesti su promenljive. Vi možda imate, ne znam, razne dijagnoze. Jedne godine imate jednu dijagnozu, pa može da se i pogorša, može i da pređe psihoza, da se toliko pogorša neuroza da pređe u psihozu, a može i da se popravi. Znači, to sve zavisi i od hemije u glavi, od hormona takođe zavisi. Mnoge psihičke bolesti nastanu usled disbalansa hormona, znači zbog potpuno hemijskog uzroka. Tako da tu ima jako puno uzroka i jako puno metoda lečenja. Nekad se koriste i lekovi. Kao zaključak mogao bih da kažem kako očuvati mentalno zdravlje ako ga već imate. Jako je teško zato što smo sa svih strana napadani sa reklamama, propagandom, kako treba živeti, kako ovo, kako ono, kako treba imati, ne znam, ovo ili ono. To ljude opterećuje, pogotovo mlade ljude. Oni se jednostavno identifikuju sa nekim likovima iz medija koji su popularni i bogati i ne mogu da svare to, da ne mogu da budu kao oni, ne mogu da prihvate to. I onda se stvara nezadovoljstvo, frustracija i psihička bolest, a neretko i fizička bolest. Šta možete da uradite? Ako ste suviše mladi, treba da slušate svoje roditelje, naravno, jel? Oni vam žele dobro. Ako imate dovoljno iskustva i godina, ne treba da nasedate na propagandu. Jednostavno treba da razmišljate svojom glavom, da imate zdrav razum i da vidite, da budete realni. Šta vi možete u životu, šta ne možete. Ne možete vi biti kao drugi. Niti neko drugi može biti kao vi. Bez namere da kažem da li ste vi lošiji ili je taj drugi lošiji, ili ste vi bolji i taj drugi bolji. Nije bitno. Svako znači treba da živi u skladu sa svojim mogućnostima i svojim kapacitetima. To ne znači, da podcrtam, to ne znači da se ne treba boriti u životu i stremiti ka nekim višim ciljevima i biti ambiciozan. Naravno da treba. Poenta u životu je da se iskoristi svoji kapaciteti.
Ako ste vi nadareni za nešto, treba da nađete za šta ste to nadareni i da to iskoristite. To je suština. To zapamtite. A ne treba pošto po to da želite da budete slikar ako niste za to nadareni. Možda ste nadareni da svirate klavir. Probajte to. Možda ste nadareni da budete sportista. Ali nemojte želeti da budete nešto za šta niste stvoreni. Ako treba, konsultujte se sa stručnim licem koje će vas testirati i reći vam za šta ste vi nadareni. I to je suština da čovjek ostvari neki svoj put, ono za šta je nadaren, da se u tome ostvari. Ako ste da budete književnik, recimo da ako imate poriv nešto da pišete, vi pišite. Evo ja imam poriv recimo da pričam. Imam poriv da kažem da iskažem neke svoje misli i da podelim sa drugim ljudima. Možda se neko neće složiti sa mnom, ja se nadam da većina hoće, jer smatram da ovo što pričam je prilično racionalno i logično. Naravno, vi ostavite u komentarima vaše mišljenje u svemu ovome. Ja znam da su ovo opšte poznate stvari, ali evo ja sam ih nekako ovde formulisao, izgusnuo u jednom videu, mada o ovome možda se govori 10 sati. Znači, verujte mi, ja bi mogu sad jedno 10 sati da pričam, ali neću toliko da vas gnjavim. Znači, kao i fizičko zdravlje, mentalno zdravlje zavisi od nas samih, a ta formula za zadovoljstvo, to je opšte poznata formula kao matematička formula, zadovoljstvo jednako je dobijeno kroz željeno. Što više dobijete u životu, a što manje želite, bit ćete zadovoljniji. I obrnuto, to je taj indeks. Ako vi želite puno, a ostvarite malo, bit ćete veoma nezadovoljni. Ako ostvarite više od onog što ste želeli i što ste planirali, bit ćete zadovoljni. E sad, kako možete taj indeks povećati u svoju korist? Možete da se trudite da dobijete što više, da ostvarite što više, ili da smanjite želje. Ako, što kaže, ne možete da ostvarite zbog nekih objektivnih okolnosti, onda smanjite želje, pomirite se s nečim. Ima one poslovice, znate, da je bitno da čovek radi na onome što može da promeni. A ono što ne može da promeni, da se s tim pomiri. Da se ne bi, jer to je suludo, da se vi mučite, maltretirate i nervirate oko nečega što apsolutno ne možete da promenite, što nemate uticaja na to. To je suludo da se vi oko toga nervirate. To onda shvatite da je to tako kako jeste i to je to. To je kao sad kad bi vi hteli, ne znam, da pomerite planinu. Ne možete da pomerite planinu, jednostavno, i to je nelogično i s tim se pomirite i to je to. I nećete biti nesretni. Ali možete da uspete u životu, možete da ostvarite svoje neke snove, želje, nade, za ono za šta ste nadareni. Radite na tome. Ono što vam izrazito ne ide, tu nemojte da forsirate. Ako niste za nešto nadareni, vidite da vam ne ide, nemojte gubiti vreme. To je gubljenje vremena. Znači, koliko je bilo mladih ljudi koji su hteli da budu teniseri, a nisu nadareni za to. A oni su uporno gubili energiju, gubili su vreme da budu teniseri, jer je to popularno i dobro se plaća i šta znam, ali nisu za to nadareni. Izgubili su samo godine i energiju. A možda su bili nadareni, ne znam, da pišu knjige ili da sviraju neki instrument. I to su propustili. Znači, dobro razmislite o svojim potezima u životu, hranite se ispravno, bavite se sportom, razmišljajte pozitivno, smeh je lek takođe, ako ste u nekoj muci nekad se i našalite na tu sopstvenu muku, jer kažu ipak da je smeh lek. Porazgovarajte s drugim ljudima, sa onim ljudima koji vam naravno odgovaraju.
sa njima se družite, socijalizujete se malo više, ali ne u silu, jer ima introvertnih i ekstravertnih ljudi. Ekstravertni ljudi vole da se druže, introvertni su okrenuti samim sebima, vole malo da više da razmišljaju, malo da su više sami. Vi napravite onako kako vama odgovara u nekim granicama normale. Eto, to bi bio neki moj savjet. Ako vam se ovaj video učinio zanimljivim, lajkujte, delite video i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo nekom sledećom prilikom. Prijatno!